su STD, seksualno prenosive bolesti. Da li postoje neki sistemi zaštite danas koji bi mogli na neki način da garantuju, ne garantuju, ali da pruže neki vid zaštite svima vama, da se smanji rizik od svega toga? Pa vidi, mi sve to radimo bez zaštite, ali se testiramo non stop. To mislim. To je jednostavno uslov da bi se bavio tim. Moraš doneseš. Svakih 14 dana vadimo krv, testiramo mokraću i sad u poslednjih 2 godine su uveli čak još testiranja. Radimo bris iz grla i iz anusa. Da. Tako da, eto, imaš ta 4 testa i To, sve vreme u ovom razgovoru tražim nešto što bi me odvratilo od ideje da se bavim tim poslom, znaš, i onda sad mi je to okej. Da, testiramo se i evo sad iskreno da kažem kako statistika pokazuje, veće su šanse da se zarazite van industrije nego unutar industrije, zato što mi smo profesionalci i gledamo da to sve ostane nekako u industriji, baš iz tog razloga kako bi ispoštovali i našu industriju, i naše kolege i sve ostalo.